Evo, ovako, nježno primite ovdje iza glave. Ajde. Gladna sam. Posebno pazi na ovaj mekani dio. Bebe ti nemaju lubanju, znaš. Pa znaš što nemaju lubanju? Odim je. Pa kosti još nisu potpuno srasle. Ovdje na tjemenu ima rupa. Probaj se ko tu. Gladna sam. Kaj si hrenovke, rekla sam ti. Ajde, ajde. Probaj. Nježno, ispod glavice. Ispod glavice, tako. Nježno, nježno, nježno. Ubila sam je. To je samo lutka. E, Alta, živa bila bi mrtva. Ništa, si ti ne brini, sad ćemo i dosrediti. Daj meni, daj meni. Ajde, ajde, sad ću ja te srediti, gledaj. Kako ide ovo? Ide ovo, ide ovo. Česi, Branko, mi smo potpuno nesposobni. Nismo, draga, činiti se, sad ćemo mi to. Jel to ide ovo, jel ovdje? Ma šta fali kad padne, bebe su gumene. To je istina, bebe... Podnose puno više nego što mi mislim. A moja Anka, meni ispadala koliko god hoćeš puta. I vidje, ništa joj ne fali. Osim što me zapostavila. Gladna sam žena. Ajde, čekaj polako, probat ćemo opet. Probat ćemo opet. Eto ga. Proste, nije, samo... Ljudi, ja ne mogu ovo. E, pa kasno ti je za nazad. Ljudi, mi moramo ići. Hvala Bogu. Ja sam mislila nećete nikad završiti. Ajmo kuće, ajde. Ti si stvarno bezobrazna da znaš. Zašto? Što ti je trebalo da ono govoriš pred cekom? Vidiš koliko je prestrašena. No ja ne znam o čem ti pričaš. O rađanju u polju, dojenju kozim mlijekom, padanju beba okolo. Bla, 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 bla. Ja sam to sve izmislila, Anko. Pa zašto, pobogu? Pa zato što sam gladna, pobogu. Ja stvarno više nemam riječi za tebe. Već se... A šta, pa ispadala mi je malo sam. Moje život znam.